Pozdrav ljudi, Astana TSC 1-0, nekako je utisak da je TSC mogao pa bar do boda, imali su inicijativu, naši momci napadali, pogodili tri puta okvir gola iz tri zaista sjajna šuta, međutim na kraju uspeli su igrači Astana da se odbrane i pričat ćemo malo o toj taktici, koja je bila taktika delimično logična, delimično možda i ne, Vidjet ćemo greškama koje su zaista pravili igrači TSC-a i vidjet ćemo da sve, iako su bili dobro ocenjeni, da je bilo tu nekih propusta jer uh, nije ceo meč bio na visini zadatka. Pogotovo početak meča je bio dosta slab kada se zaista puno grešilo, kada su igrači TSC-a delovali kao da su došli tamo ne znam nija neke lige, puno grešaka u pasu, puno grešaka u preda i lopte, da ne pričamo o ovim malo rizičnim pasovima ka napred što je Astana jako vešto koristila, uzimala loptu i odigrala tu neku svoju igru i na kraju eto, uspela dođe do tri boda, a utisak je da je TSC ovoj ekipi mogao bar taj bod da uzme, a da je možda ovaj trener ranije došao, da je Damjanović pripremao ekipu mnogo ranije, da je možda TSC mogu da dobio ovu utakmicu. Ali ajde sad malo da krenemo na postave, da pričamo malo konkretno o, o ovoj utakmici. A eto, ukoliko ste prvi put tu, Marko, moje ime, kanal Futbol Star, pričamo o domaćem futbolu, to mi je valjda i jasno, pa eto, kliknite subscribe ukoliko hoćete da zajedno pratimo domaći futbol. Kao što sam rekao, Damjanović je pripremio sasvim korektnu ekipu, na golu je bio Ilić, koji kod tog gola koji je primio nije mogao ništa da uradi, imao je još neke dobre intervencije, ono što je dobro kod njega jeste da je dosta pratio igru, imali smo priliku da vidimo da su dva puta pokušali da ga lobuju, zato što on stojao visoko, TSC igrao dosta visoko većinu utakmice I Ilić je bio tu prisutan da ukoliko ide neki duži pas Da može da intervenise Što se i desilo, ja mislim da je u dva navrata Čak intervenisao nogom van 16 terca Tako da ajde da kažemo da je to jako dobro pripremljeno Jovanović, Đorđević, Stevanović i Petrović Pa ajde možemo da kažemo da je odbrana odradila ok posao Kod tog primljenog gola iz kornera Lopte na prvu stativu nije to najbolje ispraćeno, a onda lopta ti pada na peterac, srednje visine, nema nikog. Jasno je da kada god se to desi, ne moramo uopšte da razmišljamo, znamo da je tu loša kretnja odbrane. E sada da kada pričamo o lošoj kretnji, mislim da prvih 26-7 minuta možemo da pričamo o veoma statičnoj igri gotovo svih igrača TSC-a. Imali smo priliku da vidimo da se kreću po dva, tri igrača, da ostali stoje, da kada lopta ide ka napred, ka igraču TSC-a, on stoji, čeka da lopta priđe do njega. Nekako su delovale noge tvrdo, delovalo je kao da fali samopuzdanje, što donekle možda je i razumljivo obzirom da Damjanović tek sada priprema ovu ekipu od Lazetića imali smo tu neuspelu jednu epizodu sada kreću iz početka i treba da se pripreme treba da dobiju na tom samopoznanju i možda će se to rešiti ali kada treba da igraš protiv jedne ekipe čija ideja bila da se povuče iza lopte da pokuša da tebi da loptu da ti oduzme tu loptu i da onda kroz brze pasove dođe do tvog gola da te ugrozi onda moraš puno da se krećeš bez lopte da se krećeš moraš da imaš uvek slobodnu opciju jer videli smo i u gotovo većini utakmice da su se igrači stane u dve linije sabili gotovo u 16 metara nije bilo puno prostora za manevar zato je ta kretnja promene strana raznih promena u kretnji jako bitno da bi uspio da napraviš neki višak da bi uspio bar nekog igrača da izvučeš iz tog veoma složenog sistema Ajmo da krenemo na sredinu terena Ife Đakovac, Milan Radin i Petar Stanić su bili zaduženi za organizaciju igre. Jasno je da je Radin bio defanzivni orijentisan dok je Stanić bio taj neki playmaker, a Đakovac je jedan box-to-box -box igrač koji je opasan i tekako ka protivničkom golu. Nažalost doživio je taj potres mozga, nadam se da je sve ok, da će kroz par dana biti spreman za trening Ali eto, velika šteta, jer uh, osetio se njegov izlazak iz igre. Strašan je futbaler, bio je na korak od prelaska u Partizan. Videli smo koliko je bitan ove sezone. Mislim da je do sada ostvario tri gola, postigao tri gola i zabeležio još tri asistencije. Imao je onu jednu šutinu kada je pocepao prečku, ali eto, tri puta TSC pogađa prečku, ako se ne varam, sva tri puta. Uh, prvo je to uradio Pantović, pa Đakovac i na kraju i Čirković. Ali eto, falilo je tu dosta, dosta sreći. Možemo da kažemo da TSC nije imao sreće. Banjac, Pantović i Čirković, ovako kako je raspoređeno, tako je to izgledalo. Pantović na kraju 8 -1. zaista se trudio ovaj momak i evo pokazalo se da je njegov prelazak u TSC umesto u Partizan zaista dobra opcija, ovdje igra dobro, već dva gola je postig ove sezone, verujem da bi mogao u nastavku sezone da bude još ubojiti, možda čak da bude i najbolji futbaler ove ekipe do kraja sezone, ali Polako sa tim Čirković, jeli dribler koji je koristio svoju brzinu, ajde i da kažemo tu tehniku dribling, taj prvi korak mu je jako brz i pravio je razliku, ali kao što sam i rekao više puta, taj dupli blok u 16 metara je zaista bio neprobojan za igrače TSC-a. I bez obzira što bi Čirković uspeo da dođe do dobre pozicije, taj centar šut bi morao da bude po zemlji, oštar, ali kada je veliki broj igrača nastanjen u 16 tercu, lopta nema gde da prođe. U par navrata sam se pitao zašto nema nekog klasičnog centra šuta, ali bilo je jasno kao dan kada ti je Pantović u napadu on nije čovjek koji igra glavom nije takav futbaler, prosto ideja ti je da pokušaš da sa kratkim loptama uradiš nešto više. I ono što je najviše radio TSC jeste da su na ivici 16 terca kombinovali i pokušavali da Brzim kratkim pasovima 2 3 4 5 kroz 16 metara prođu i dođu u priliku za šut. Par puta im je uspelo, u većini situacija nije. Ponovit ću kozna koji put, veliki broj igrača koncentrisanih u 16 tercu i ako bi ti uspio da eliminišeš dvojicu, treći bi te sačekao i tu TC jednostavno nije imao šta da traži. I meni je zaista i mučno delovalo u par momenta gledati kako uporno pokušavaju da kombinuju, kombinuju i uvek nekako prekombinuju. Da li je možda trebalo ranije potegnuti za nekim napadačem, pokušati da uradiš nešto više kroz centar šut. Mislim da je Bansa Šoš u 89. minutu prvi put centrirao, da kažemo da je to bio centar šut visoki i da eto, nije uspevao TSC da dođe do, do ove ovaj prilike. Moram da se osvrnem malo i na Mihajla Banjca, korektno ocenjen, solidan učinak u napadu, ali jedan veoma neodgovoran futbaler kada je defanziva u pitanju. Imali smo priliku da ga vidimo dva puta kako trči sa igračem i kako prelazi na svoju polovinu usporava, porava, čak u jednom momentu je stao i pustio igrača da istrči. Onda smo imali priliku da vidimo jedan šut, sad ne mogu da se setim tačno kog igrača sa ove pozicije, kada je on bukvalno stao sa strane i gledao šta on radi. Nekoliko puta je zaista dozvolio svojim E, igrač, o stvari igračima koje on trebao da čuva, da nesmetano povuku loptu, da dolaze u priliku da upate, upute šut dobro, dodavanje, tako da eto, Jedna mala kritika za njega, pratit ćemo kako se on snalazi na toj strani, jer znamo da je on ipak svoju karijeru izgradio na poziciji veznog futbalera više u sredini, a sada vidimo da na desnoj strani kada ima tih nekih defanzivnih zadataka koje mora da obavi se ne snalazi baš najbolje. Što se tiče izmena Mbongu, Sos i Lazetić, niko nije puno pokazao. Lazetić istina imao je dva šuta, ako se ne varam do kraja, utakmice, eto, od 84. minuta, to je ono što sam rekao, da li možda ranije bila prilika da se on uvede u ekipu, ili ako je od 84. minuta uspeo da uputi dva šuta, da je možda igrao od 60. 65. minuta, možda bi uspeo nešto više da uradi. Statistički gledano, potpuno jasno da je Ovde TSC imao e, loptu u nogama 67%, 1.45 naprema 1.04 expected goal, 24 šuta naspram 12, zaista e, u nekom momentu valjda osokoljeni tim dobrim šutavima sa distance Stanić i još par igrača su pokušali da ponovo ugroze e, golmana iz e, daljine, međutim nije to dalo rezultat i e, osvrnuću se još jednom na najveći problem koji je TSC imao u ovoj utakmici, to je to su te greške u predaj lopte i nekoliko navrata kada su lako igrači stane uspeli sa nejakim presingom da im otmu uh, posed. To se i videlo kada je postigao drugi pogodak uh, ne usetim tačno ko, ali kada je stana povela sa 2-0, Kamara je postigao ali je to po, taj gol poništen zbog ofsida, a par trenutaka pre tog ofsa da je upravo lako oduzeta lopta igračima TSC-a. Tako da ta koncentracija će morati da se promeni, morat će igrači TSC-a da krenu da igraju od prvog minuta, neće moći da bace 20. kusur minuta kao što su to uradili u ovoj utakmici, pa tek od 25. 6. da kreneš da igraš, da kreneš da trčiš, da kreneš da pokazuješ znake života, ali ajde da kažemo, nadam se da će se to sve promeniti. trenutno, ajde, bacimo samo pogled na tabelu, ovo su klubovi koji su poraženi, TSC eto gol razlika -1 to je ajde kažemo najblaži mogući poraz, ali zaista, zaista ne mogu da se otribnem utisku da je TSC ovde trebao da osvoji taj minimum jedan bod, a ako pogledamo kvalitet u sudiću da kažem i dva boda. Vaše mišljenje u komentaru, pa se vidimo uskoro. Pozdrav ljudi.